Dobry żywot, ta cenny żywot. Gospodine. Izvinite, molim vas, evo, očistit ću sve, molim vas. Ma zapolje. Izvinite, očistit ću sve. Izvinite, molim vas. Ma zapolje! Milorade, pa šta ti od jutros? Ma šta, šta mi je, ti me pitaš šta mi je? Pa sama si videla onu bruku koji mi je predio s onim predavanjem. Dobro, eto, spunio si se, to je mogo svima da se desi. Pa kako da se ne razbolim kad on dano i filozofskoj fantasi i vanji miru da mi napiše predavanje? Uči, molim ti šta je napisao. Pa ne mogu. U kope. Hinduistički. Vitalističko. Pa ne znam. Čekaj, ja, što si ti pristao da držiš to predavanje? Cenim u času, naprodike ja. Čekaj, gonila te kakva banka ili? Nije banka, gonila mi jedna žena. I zbog toga ja. Samo? Ali lepa žena. Pa Bože. Gospodine, stigla jedna gospođa sa detetom. Ona hoće kod vas. Slušaj, pa otu ja znam. Ja se moram da idem, ali drži se malo, nema se misliti. Pa da ih uvedem? Pa uvedi ih! Yeah.
Onda
vi upadete u najkritičnijem momentu. Stani tako, će li se hteti oni pred nama? Poljubiti! A, pa poljubiti, pa hoće sigurno, za više sad. Ne garantujem. Vi upadete, ali... Pa, da bi nam neko dao neki znak. Pa možete da vidite kroz ključavati. Ma ne, ne, nešto bolje. Nešto bolje, ja ne znam, života mi smo ovako. Blago i lepo peva. Može, čuće se sigurno. Oh, gledajte koliko sati žurimo. Ajde ovamo. Samo što nisu sigurni. Tamo. Imo! Blagoje, idem ja da se upoznam sa Snajkom. Ajde, samo hrabro. Drži se. Imo. Prijatelj Blagoje! O, Prio, gde si? Ajde. Kako si, Prio? Dobro, biti. Hvala, to će ti... Moram nešto da te pitam. Prijatelj Prio, nemoj ništa bezobrazno. Kaži mi, šta bi Miloradu da se zbuni na predavanju, pa poče naopako da govori reči. Nije dete Prio krivo. Mi smo krivi. Mi? On je govorio. Jeste Prio, on govorio, ali mi smo mu rekli da će u prvom redu biti ministarska čerka. I grdno dete se zbunilo, pa zaigraš mu slava, ko da igraju preperevku? Ja upoznaću pokola mu se. Kako nije Prio? Pa kaže, pa tu bi se zbunio i lektor. Rektor! Zbunim svio! Zbunim svi nego... Ima nešto drugo, mnogo gore će se. Čapuće se da je mladi doktor Cijović oženjen! Pođu da se glasa izađe prijatelju! Majde, Prio, molim te, majde, kakvi gluposti! Tračara Kruševac objavio! Prvo vi ste došli za onaj stan u Malerovoj ulici, to je super stan, lepo ćete živjeti, imate puno dece.
ali, prio... Šta će da kaže ministar? Aha, da ga nema bitno, cenim i poštovaš. Evo se pita za to, šta ću mu reći za Milorada? Milorad ga isto nema bitno, cenim i poštovaš. Blago je šta da mu kaže. Da, Blago je šta da mu kaže. Izvolite. Dobar dan! Mi smo došli da se zahvalimo slavnome naučniku na održanom predavanju. Ajde, kaži, dušo! Vaše visoko prosveštenstvo. Jo, ne, to! Dete! Se zbunilo se, dete. Evo drugo. Gospodine naučniče slavni, zbog vašeg dela idu ovo, otiče male znake pažnje, ovo ništa broj dana zahvalnog. Bravo! Bravo! Te stihove je pisala gospođa Prodina. Super, doviđenja, baš mi je stihove. Stihove je ovo cviće za Evergreena, bolje vete gospođa. Da! Da znaju što da ne znaju. Nepriliku doveli? Vas ništa, a mene? A mene? A mene? A mene? A mene? Pa što se nas vi tičete? Pa što se mene ti tičete? Pa tako ne bi bilo da sam načisto. Život, bolje bi bilo da sam jedan načisto. Jeste, bolje. Šta imam ja sa vama da budem načisto? Šta hoćete vi opet, iz početka? Nemam više snage da se borim sa vama. Gađaj, sine! Milica, da! Ona se piće. Evo, odmah. Pa
kuće. A gde mi je sin? Moja sin spava, Petrika. Spava, detino. Evo, evo. Ivanu Blagojević.
Hvala još jednom, molim da vršeći živi gore, a naravno živi ovaj kući.